A ti kako da, ja ne znam koja je ovo već predstava sa pirotskim ansamblom koju radimo zajedno. I taj apsurd, mi smo, znate, tokom procesa dugo razgovarali o tome šta je taj apsurd. I taj apsurd, kao što i Saša malo pre reče, je neka današnjica koja okružuje sve nas. I u ovim ljudima se ja video, pa sad, mogu reći i svoje roditelje, ali i roditelje svih nas. Na neki određeni način sa tim svojim malim čarkama. I svestan sam problematike da je teško sad publiku nekako usmeriti ka tom apsurdu, objasniti tu apsurdu. Ja sam njima stalno trabunjao o tome šta je logika apsurda, kako uhvatiti tu logiku apsurda, ali jednostavno da je taj neki neuhvatljivi život, nešto što prolazi pored nas, a dešava se svakog dana i uvijek kažemo, ma nemoguće. Ali to što je nemoguće, to je taj apsurd. Tako da, da, neki zanimljiv zadatak koji se slažem, radili smo izuzetno dugo, što zbog tehničkih problema, što zbog raznoraznih problema. A onda pa s neke skroz desete strane, znam da smo ovu predstavu počeli da radimo sa nula dinara, završili sa nula dinara i napravili je iz totalne nule, da ne mogu kažem, malte ne, sa smetlišta smo doneli sve ovo. I posle svega sam srećan izuzetno, tako da eto, napravili smo još jednu predstavu koju se nadam da će pirotska publika što je više gleda, više i razumeti.